Derbi začelja sutra na banjici. Radi borac vode grčevitu borbu za opstanak i sutrašnji duel je od neprocenjivog značaja za oba tima. Neće do duše ništa krucijalno rešiti, ali će eventualni pobednik biti korak bliže konačnom cilju, opstanku u elitnom rangu takmičenja. Remi ne zadovoljava ambicije ni jedne ekipe. U prvom delu sezone Čačani su slavili pred svojim navijačima rezultatom 3 prema 1. Ipak od tog duela mnogo toga se promenilo. Dobra vest za sve navijače Borca je da je suspenzija fudbalskog saveza Srbije ukinuta i sutra će pravo nastupa imati i četvorica Novajlija, Stefan Drasković, Nenad Lukić, Nikola Tasić i Miloš Đugurdić. Dovoljno za umereni optimizam kod šefa Borčeve struke Miloša Đolovića. Mi smo imali dobre uslove bez obzira ni na to снег, gnadio sneg, mi smo odradili taj deo što što moramo za utakmicu što se tiče rada, idemo u jednoj ekipi koje, koja se možda naj, najbolje pojačila. Znači, sa Marinkovićem, sa Bjedovom, sa Veselinovićem, sa Stevanim Golmanom, tako da su jedna ekipa koja rezultatski to nisu pokazali ova dva kola, ali sigurno ne možemo nikom da pretimo, ali imamo, imamo pravo da idemo da igramo, da budemo disciplinovani kao sada protiv Niša, Slično razmišlja i pouzdani defanzivac Marko Marinković. Građevinare respektuje, ali najavljuje veliku borbu. Borac put banjice ne kreće sa belom zastavom, tvrdi Marinković. Bili ste svedoci svi prošle nedelje utakmice s radničkim, kako smo meč pružili, kako smo obukvalno ostavili srce na terenu i to bi trebalo da nam bude reper i smernica neka za sve predstojeće mečeve koji nas očekuju. Samo nekim maksimalnim trudom, koncentracijom i zalaganjem možemo postići naš ostvareni cilj. bitno je da da svi da cela ekipa shvati da smo tim koji koji jeste za Superligu i da naravno nikog ne podcenjujemo, da u svaki meč ulazimo 100%. Sutrašnji duel starih sportskih rivala može doneti mnogo, pre svega na psihološkom planu. Što se opstanka tiče, ništa se neće rešiti, jer do kraja ima još mnogo da se igra. Hoće li se sutra radovati igrači Rade ili Borca, ili u slučaju Remija neko treći, saznaćemo nešto pre 17 časova, kada glavni sudija Majo Vujović označi kraj susreta na stadionu Kralj Petar I.